Digitalna prečica ka uspehu plus bonusi. Pa da krenemo. Starter Web Plus. Da pojasnimo, plus znači da to nije konačna verzija, nego da se dalje razvijamo. Sadržaj Starter Weba. 5 plus 1 pasivno prihod, deluje to pomalo komično, ali posle nekog vremena shvatit ćete i sami zašto je to tako. Dakle, kakve prihode možemo dobiti iz ovog projekta i odakle ih uzimamo? Prvo što imamo, to je glavna prodaja proizvoda i usluga. Znači, sve vaše ideje i veštine koje stavite u prodaju u vašu platformu Starter Weba počinju da vam generalizuju novac. Ako imate tendenciju da prodajete po drugim državama, bilo gde u svetu, i da zarađujete tako novac, dovoljno je samo da prevedete vaš projekat. Bonusna prodaja, webinarna prodaja i druge opcije, sve su to vaši pasivni prihodi. A šesta opcija je stvaranje novog projekta. Tu su mogućnosti beskrajne. Ako dodate još projekata, dobit ćete i dodatne opcije i stvarat ćete još dodatnih pasivnih prihoda. Na vama je koliko ćete zarađivati, na vama je kako ćete imati viziju. Sve ovo sadrži multifunkcionalna i globalna platforma koja ima sve što vam treba za osnivanje i funkcionisanje vašeg samostalnog projekta. To uključuje već spomenute opcije Start Web, Catch Web, Blog Shop, članske sekcije, vlastiti dizajn, affiliate, automatske fakture, mailovi, plaćanje, narudžbenice, statistike, izveštaje, multijezik, pouzdan hosting i domen trećeg reda sa mogućnošću da koristite vlastiti domen. Specijalno su već unapređeni uslovi, mailovi koji će mu štedeti vreme i novac. Dalje, multifunkcionalne bokseve, PDF, MP3 plugin, automatizacija, sistem koji će se stalno automatizovati i podržati vaš projekat i mnogo toga još. Sve će biti jednostavno za rukovanje i razumljivo, bez potrebe za programerom. Vaš projekat ćete sami uspeti postaviti za 24 sata. Naravno, imate našu pomoć i podršku. Imate i prednost. Ne morate da se bavite spoljnim uslugama. To će vam uštedeti vreme, novac i tonu nerova. Sve to imate u jednoj globalnoj multifunkcionalnoj platformi u kojoj je samo potrebno da pokrenete i održavate svoj projekat. To je Starter Web Plus, specijalno prilagođen za kreiranje i održavanje vašeg projekta. Idemo na Network Marketing i opet Plus. Network marketing je fantastičan model financija, približava mnoge ljude do svojih ciljeva i vizija, ali sa pretpostavkom da rade stvari koje su ispravne. Govori se da je network marketing najsavršeniji model preporuke na svetu, a lična preporuka je povezana sa ličnom garancijom. Model mrežnog marketinga Vision 4 sadrži neverovatnih 7 vrsta pasivnih zarada, odnosno odakle i od kakvih proizvoda i usluga uzimamo provizije. I one su podeljene prema kompenzacionom planu gde se vrši raspodela prema vrsti zarada, bonusa, takmičenja i sl. To su provizije, to jest zarade od provizija iz prodaje proizvoda i usluga, premium usluga, ponovne provizije, odnosno provizije za redovne isplate, provizije za registraciju domena, usluga i produkata u web shopu Vision4, provizije iz proviznog obrta vaših projekata koji su uključeni u našem katalogu, provizije iz proviznog obrta vaših proizvoda koji su uključeni u našem marketu, provizije iz proviznog obrta iz naših projekata, provizije iz naših proizvoda i usluga koji su uključeni iz našeg tržišta marketa e-shopa. Ovde možete uzimati provizije ako ste napravili strukturu vaše mreže i provizije ide do svih dubina članova ispod vas. Tako da imamo 7 vrsta pasivnih zarada i 4 glavne vrste za raspodelu delu kompenzacionog plana. Kao što možete videti, kada počnete da radite, imate 40% level bonusa koji se raspoređuje. Quick bonus je za brzinu, manager bonus neverovatnih 25%. Ovo je stvarno luksuz za vašu zaradu. I lider bonus koji daje 2%. Kako sve to funkcioniše, videli ste u uvodnim videima. Dalje imamo takmičenja, bonuse, motivacije koje vas čekaju, naravno i mnogo, mnogo toga drugog. Pažljivo delimo u strukturu fenomenalnih 72% iz proviznog obrta, proizvoda i usluga, odnosno skoro sve dajemo vama. Znači da bilo ko kupi bilo šta, nešto iz ovih 7 vrsti zarada se vraća vama i vašoj mreži prema kompenzacionom planu. Pa ako želite da se obogatite sa nama,
Nemojte propustiti ovaj voz. Dame i gospodo, prijatelji, networkeri i svi vi koji želite da gradite svoju viziju, ovo je naš network marketing, a može biti i vaš. Dakle, na Starter webu razmestite svoje ideje i veštine i on će vam pomoći da kreirate i održavate vaše projekte od kojih ćete imati zarade. I zahvaljujući vašim aktivnostima, stalno ćete ponavljati vaše provizije iz 5 plus 1 pasivnih prihoda. Znači, na Starter webu plus i network marketingu plus, zahvaljujući vama će nastati mreža novih članova i iz njihovih prodaja i naknadnih narudžbina crpit ćete značajne finansijske benefite po kompenzacionom planu od ovih 7 vrsta pasivnih zarada. Krenimo na bonus. Mi smo spremili mnogo bonus programa i opet plus. Prvi bonus program plus pruža adekvatnu podršku i servis. Sa vama smo 24 sata dnevno, 7 dana u nedelji, 365 dana u godini. Imamo i premium servis, tako da imate kompletnu podršku i dobijate odgovore na sva vaša pitanja. Dobit ćete kontinuiranu podršku, servis, marketinšku i promotivnu obuku, motivaciju i mnogo toga drugog. Dobit ćete od nas veoma vredne informacije, tako da ne morate tražiti konsultacije na drugim mestima. Sa nama štedite i vreme i novac. Drugi bonus program plus katalog. Šta tu dobijate? Kako vam se sviđa naslov Milioner za 24 sata? Zanimljivo je da ponekad to može da se desi, a možda i ne, ali ja vam kažem da može biti realno u našem sistemu. Pogledajte ovu sliku pažljivo i pročitajte tekst. Velika i bez premca je vaša prednost što ćete imati automatsku podršku za svoje projekte, proizvode i usluge i zahvaljujući aktivnoj organizaciji koja se stalno gradi uz pomoć naših vrhunskih networkera, bilo ko iz naše organizacije može kupovati u katalogu ili marketu gde se nalaze vaši projekti, proizvodi i usluge. U praksi vam se slobodno može desiti da napravite projekat koji postavite u Starter web i stepen prenosa je takav da ga mi uključujemo u katalog i mi šaljemo informaciju o tom vašem projektu i recimo ako ga vide 3000 ljudi koji su fokusirani na tu temu, 500 ljudi može kupiti vaš proizvod za samo jedan dan. Koje su implikacije ako vaš projekat košta recimo 150 eura? Pa vi ste već taj dan postali milioner. Čak i razmišljam da u budućnosti možemo za jedan dan atakovati nekim dobrim projektom koje može doneti i nekoliko miliona dnevno. Kako vam se sviđa ova ideja? A to, prijatelji, nije ni izdaleka sve. Još imamo market. Ovde možete staviti na prodaju bilo koje vaše proizvode i usluge i ponovo zavrteti točak i opet sve ponoviti. To vam je, prijatelji, realnost. Konstantno se ponavlja ovaj princip zarade kroz katalog i market. Princip kataloga i marketa je isti. Postanite milioner i za 24 sata. Neću da kažem da to odmah ide na početku, ali je pitanje vremena kada će i koliko ljudi biti zainteresovano za vaš projekat. Ali ni to nije sve. Vi također možete kupiti pakete naših vrhunskih proizvoda i usluga koje koriste najveći marketari širom sveta. Kao što se biraju najbolja vina, tako i mi biramo najbolje i vrhunske produkte i usluge. Ako imate izgrađenu vašu strukturu, računajte na to da 72% ide iz proviznog obrta ponovo u vašu strukturu po kompenzacionom planu, tako da posle prodaje takvih paketa, opet očekujete velike sume na svojim računima. Opet, prijatelji moji, to ni izdaleka nije sve. Novina su i brzi projekti sa finansijskom podrškom gde možete zaraditi novac, koji će se deliti u vašu mrežu i opet imate novčane benefite iz ovih projekata. Dakle, sve ovo predstavlja drugi bonus program plus. A zašto plus? Jer plus znači da se konstantno i uvek razvija i dopunjuje. Šta vam nudi treći bonus program plus? Kao što vidite, imamo puno bonus programa, ali mi smo inovatori i stvaramo zanimljive i uspešne projekte iz kojih ćete moći crpiti puno informacija koje će vam pomoći u ličnom razvoju. Pored toga, bit ćete u mogućnosti da doprinesete vašoj finansijskoj dobiti od vaših projekata, opet prema planu kompenzacije,
Ovaj neverovatan model je postao realnost. Imaćete prednostne informacije, dobit ćete specijalne ponude naših projekata. Uvek ćete biti prvi na novim projektima i bit ćete u top eliti sa vizionarima. Znači, naši projekti sadrže lično obrazovanje, izgradnju odnosa, inspirativne kurseve, VIP klubove, kampove, specijalne bonuse i akcije i mnogo toga drugog. To sve ćete dobiti i opet ćete dobijati finansijske benefite. Definitivno se pridružite i krenite već sada da formirate svoju organizaciju, odnosno mrežu. 4 puta kompenzacioni plan govori za sebe i 72% povratka iz proviznog obrta proizvoda i usluga takođe. Od svega ovoga radit ćete šta se vama najviše sviđa. To je na vama. 4. bonus program plus veselo snimanje, odnosno zabavite se i zaradite. 4. deo bonusa to je šlag na torti i kako mi to zovemo odmor i zabava. To je bonus program pun zezanja i zabave. Kao što vidite u naslovu, sa nama vam neće biti dosadno. Ovde vas čeka mnogo iznenađenja, mnogo smeha, mnogo zanimljivosti, mnogo smešnih videa koje imaju cenu zlata i sve ćete to saznati u premium servisu. Naravno, i vi možete snimati vaša videa i stavljati na prodaju. Pa, prijatelji, drugari, networkeri, ovo je bila brza studija Vision 4 i njena digitalna prečica sa bonusima.